Dobro večer, dragi gledalci Zvezdine televizije, i večeras mi je ogromno zadovoljstvo što se družimo, što imamo prilike da vam prenesemo šta se to novo dešava u našem klubu, ali šta se to novo dešava kod Zvezdaša širom Evrope, navikli ste već na ova naša uključenja. Ono što će večeras biti posebno jeste što su sa nama dva Zvezdina deteta. To je neka sintagma koju svi Zvezdaši najviše vole. Veliko mi je zadovoljstvo što večeras imamo prilike da ugostimo Marka Konatara, našeg aktuelnog prvotimca, i Marka Grujića, našeg nekadašnjeg prvotimca. Tako da večeras javljam iz Beograda i Berlina. Pre svega, momci, dobroveče, dobrodošli u našu emisiju. Dobroveče. Dobroveče, bolje vas. Naš Marko iz Beograda se neće naljutiti ukoliko prvo odemo u Berlin i damo reč Marku Grujiću. Marko, veliko nam je zadovoljstvo naravno što si večeras sa nama, barem na ovaj način. Možeš li ukratko Zvezdašima da preneseš kako ova situacija izgleda kod tebe i šta je ono što je aktuelno i u tvom trenažnom procesu trenutno? Dobro večer vama i svim Zvezdašima koji nas gledaju. Pa mogu slobodno da kažem da je situacija u Nemačkoj i u Berlinu za nijansu bolja nego u Srbiji, iz razloga što se ovde već uveliko priča o ponovnom počinjanju prvenstva i ponovnom igranju sportova, konkretno fudbala. Mi smo sa treninzima počeli u ponedeljak i do sada odradili tri treninga. Tokom vikenda imaćemo malu pauzu i onda će od ponedeljka krenuti grupni treninzi koji će predstavljati gotovo povratak u normalu. Eto, nekih lepih vesti, zaista od početka ove situacije pričamo o tome kako ne znamo kada će se sve ovo nastaviti. Čitamo da su u Nemačkoj polako počeli treninzi i kaže da će krenuti grupni, kako treninzi sada izgledaju. Za sada radim u grupicama od 8 igrača na dva terena, tako da ima dovoljno prostora između nas da ne dođe do nikakvih fizičkih kontakata. Da, mislim, počeli su i veće ekipe, Bayern je isto počeo u ponedeljak. Sve se glasnije govori o nastavku prvenstva i to je ono što raduje sve igrače, siguran sam. Svi smo pokušavali da ostanemo fit koliko smo mogli po stanovima i kućama, ali ono što je svima sigurno nedostajalo, to je rad sa loptom i ponovni ulazak i obuvanje kopački. Kod nas je aktualan i dalje rad kuće, tako da ću zamoliti i Marka Konatara da nam kaže kako stali u njegovi treninzi. Čuli smo od njegovih saigrača, nije ni malo lako raditi kod kuće, evo kako to sada izgleda za tebe. Pa da, kao što znate, kao što je to glavni slučaj sada širom Srbije, verovatno svi klubovi u Srbiji dostavljaju svojim igračima neki plan i program rada koji može da se od kuće. Naravno, mi smo to dobili odmah po prestanku normalnog režima rada. Tako da svakako da nam to mnogo znači i mislim da sigurno su igrači u našoj ekipi to maksimalno poštuju i iskreno nisu laki treninzi. Bitno je da imamo svest koliko je bitno da to odradimo kako treba da bi se što spremnije vratili. Tako je, pričamo mnogo o tome kako će sve ovo izgledati kada se vratimo. Eto, Marko, ti si se relativno i vratio sada već na teren. Koliko je, eto, sada možeš da kažeš iz svog iskustva, bitno ono što si radio kod kuće, koliko je važno da se svemu tome pristupi maksimalno ozbiljno da bi se u što bolje formi svi vratili na teren? Pa baš tako. Mi kao profesionalci smo odgovorni za stanje našeg tela, i znamo svi da modern fudbal zahteva najviši nivo odgovornosti i posvećenosti, tako da svi smo održavali, kao što je i moj imenjak rekao, i u Zvezdi, kao što su i oni dobili program, tako smo i mi, uz neke dodatke personalnih fitness trenera, radili smo na poboljšanju svog tela. Ova situacija nam je dobro došla isto da vidimo koliko fudbal stvarno znači svima nama, koliko može da nam nedostaje, i
sigurno je da će se svi još jači i željni napredovanja vratiti na teren i postizati nove uspehe. Šta je ono što si ti radio u mojih dana kada nije bilo treninga sa loptom, kada si ostao kod kuće, eto možda mogu naši gledaoci da prepišu nešto o tebe, čime si prekraćivao vreme? Uf, pa bilo je svačega, mislim. Trudio sam se da se hranim što zdravije i što kvalitetnije, pa sam se malo po kuhinji zabavljao sa svojim devojkom, pripremali smo neke inostrane specijalitete. Kad mi smo završili obroke, naravno gledali smo u televizor svakakve serije, filmove, čuli se naravno sa familijom preko telefona i mislim, meni stvarno nije bilo toliko teško. Znam da mnogi od nas nisu navikli da provode toliko vremena zatvoreni u kućama, ali ovo je bila još jedna prilika da se posvetimo nama i našim voljenima i da pokušamo da napredimo i da radimo neke stvari za koje nismo imali vremena. Sada ćemo da vidimo šta je Marko u Beogradu radio ovih dana, čime ti eto, prekraćuješ vreme kada ne treniraš? Pa, slično je i ovdje kod nas, s obzirom da svakako čim završimo sav program koji smo dobili da odradimo, opet ostaje dosta vremena tokom dana da se iskoristi, tako da imamo dosta vremena da provedemo sa svojim porodicama i naravno isto gledanje filmova po ceo dan, serije, vežbanje i to je to. Bitno je samo da imamo visok nivo svesti, da je ovo normalna situacija i da se što pre izađe iz ovoga. I da se što pre vratite na teren, eto, vidimo naravno da i to sada nije daleko. Marko, još nam samo reci koliko si pratio Zvezdu u prethodnom periodu, da li uspeš pored svojih obaveza malo da baciš pogled i šta se to dešava na Marakani? Pa naravno, kao i svi zvezdaši, izuzetno sam bio zadovoljan izborom novog šefa struke. Izuzetan tim, ceo stručni štab čini mi se da je oformljen od bivših asova. Mislim da će izuzetno biti važno da se osvoje oba trofeja. Ovaj derbi prvi ovog proleća bio je, možemo kažemo, ne toliko zanimljiv, ali je pokazao da će Zvezda igrati jedan ozbiljan fudbal i da će defanzivno biti izuzetno stabilna. Sviđa mi se što se forsiraju mladi igrači. Nadam se da će Marko biti sljedeći koji će dobiti šansu i to je put kojim Zvezda treba da ide, forsiranje mladih igrača i naravno po koji stranac koji ume da napravi razliku. I svi se nadamo da će ovo proleće poslužiti da se dobro i što bolje pripreme za evropske kvalifikacije i naravno očekivan ulazak u neku od grupnih faza. Ugrašću ti još minut, samo da ti pitam, da li bi možda nešto poručio Marku, našem mladom fudbaleru, ne tako davno zaista i ti si bio u njegovoj koži, šta bi sada s ovim iskustvom savjetovao i njega i sve one mlade fudbalere iz Crvene zvezde? Pa nema tu šta mnogo da se kaže, i on kao i svi njegovi drugari koji se trenutno bore za šansu u prvom timu, sigurno je da će doći njihov minut. Potrebno je samo biti spreman kad to dođe da se na što bolji način iskoristi. Nije floskula stvarno, potrebno je i zrno sreće da se neke stvari poklope i da se napravi uspeh u fudbalu, tako i on i svi oni. Dobro je što imaju naravno Dejana za trenera i sigurno će im mnogo, mnogo pomoći iskustvom i internacionalnim znanjem, tako da momci su talentovani, mi imamo dosta talentovane dece i nije opet, da kažem, floskula, ali stvarno rad pravi razliku. Eto lepog motiva za sve mlade fudbalere koji nas prate, koji gledaju naš kanal. Znamo da imaš treninge, znamo da imaš dosta obaveza. Eto, nećemo te više zadržavati. Posljednje pitanje za tebe glasi, da li se vidimo na Marakani i šta bi poručio sada kao navijač svim onima koji bodre crveno-belo?
Ja se iskreno nadam da će biti prilike da dođemo ovog proleća na neku od utakmica. Volio bi da to bude derbi, naravno. Poručio bi navijačima da bodre tim, da ne bude negativnih komentara zbog ne znam, pojedinih utakmica. Sigurno je da momci i da treneri žele da izvuku najbolje moguće i da će se boriti svim srcem jer su svi oni veliki zvezdaši, da će dati sve za tim i da, ako da Bog, da se radujemo novom ulasku u Ligu šampiona na leto. Hvala ti najlepše, mi ti želimo mnogo sreće u nastavku, pre svega ovih treninga koje se vraćaju u normalu, potom i u nastavku sezone, pa vidimo se na derbiju. Hvala puno. Pozdrav veliki i za Marka Grujića, još jedno veliko hvala što je izdvojio vreme da porazgovaramo o tome kako to izgleda u Nemačkoj. Čuli smo da se oni već vraćaju trima. Marko, mi za sada još uvijek ne možemo da govorimo o povratku na teren, tako se onda i nameće pitanje koliko nedostaje lopta tokom ovog rada kod kuće tebi. Pa svakako da smo se svi uželjeli lopti i to nekog rada sa loptom pre svega. Naveo sam već koliko nam u stvari znači ovaj program što smo dobili da radimo kod kuće, ali opet jedno čekamo sigurno da se vratimo na teren, jer sigurno da je i kvalitetniji rad u grupi kada smo svi na okupu i naravno rad sa loptom donosi i određene tehničko-taktičke detalje, tako da svi željno čekujemo povratak na teren. Ne može se naravno raditi kao što je to slučaj na terenu, da li ti možda neko kod kuće da je u tvojim trenizima, da li neko kod trenera ili ipak to preko telefona sa našim stručnim štabom? Nisam čuo pitanje, nešto mi je prekrano, ako možete da pomerite samo. Naravno, uvek ima i malih problema sa internetom, to nije nikakav problem. Kažem, eto, treninzi su drugačiji kod kuće, drugačiji na stadionu. Da li ti neko kod kuće pomaže, da li je neko preuzeo ulogu stručnog štaba kod tebe, se ostalo na pozivima i razgovorima sa njima? Pa, iskreno, uglavnom, najveći deo posla radim ja. Znači, u komunikaciji smo sa stručnim štabom, imamo grupe preko društvenih mreža, tako da dobijemo sve potrebne informacije, a sam sam prepušten sebi da sve to ispoštujem kod kuće. Bitno u ovom trenu, čuli smo i od Marka, eto, odnosno treninzi se nastavljaju, ne znam u kom trenutku će sve krenuti, koliko je važno da, evo, bukvalno sutra, ako pozovu uglavnom igrači, kažu sutra bih istrčao na teren, koliko ti je bitno da u ovom trenutku daš sve od sebe kako bi se što spremnije vratio? Pa naravno, o tome ne treba ni trošiti reči, mi smo svi profesionalni sportisti i svesni smo i znamo koliko nam je bitno da radi, ispoštujemo maksimalno to što smo dobili od ljudi iz kluba koji nama pomažu samim tim što nam šalju, tako da na nama je da sve to ispoštujemo i svakako da će nam to značiti da ćemo ući spremni kada krenemo na treninze. Sigurno su mlađi igrači još nestrpljivi, pretpostavljam. Možda su oni stariji malo i umorili. Koliko su mlađi stari igračima, koliko razmenjujete neke utiske u ovom periodu i kome je to najteže bez fudbala? Pa čujem se svakako da najviše komuniciram sa Željkom Gavrićem. Ovo sam njih se dosta čujem također sa Veljkom Nikolićem. Jeste, pa naravno, normalno je da nama mlađima da smo željni futbala i da jedva čekamo da se vratimo na teren, što u stvari normalno i tako treba da bude. Koliko fale savjeti možda tokom treninga nekih iskusnih sa igrača, jer ovo zaista jeste i prava sredina i pravo vreme za vas mladi igrače da još po nešto novo naučite? Pa naravno da nam uvek znači savjeti starih igrača, mogu da kažem da je saradnja sa njima fenomenalna tokom treninga, kada je to bilo
jedno normalno stanje. Stvarno svi stari igrači su uvek nama na raspolagaju da nam pomognu i takođe često se čujemo i sa nekim od njih preko društvenih mreža kada nam bilo šta treba. Taj neki timski duh zaista jeste nešto što vas krasti. Misliš li zapravo ti da će ti iz ovog izaći još jači, još spremni, još željni dokazivanje? Pa naravno, kako da ne, sada treba da pokažemo kakav smo tim i da se pre svega psihički vratimo još jači na teren i da kada krene, kada se sve vrati ponovno u normalu, da uđemo što spremniji i da što spremniji krenemo u novi početak prvenstva. Ono što je bitno kako bi se prvenstvo nastavilo jeste da još jednom apelujemo na sve koji nas gledaju da ostanu kuće kako bi se strelo što pre završilo. Igrači Crvene zvezde zaista pomažu, doniraju novac, nose pomoć starijim članovima. Misliš li da je to pravi primer i eto, zaista prilike da vas sve pohvalimo i da poručimo svima da se ugledaju na vas? Pa naravno, Zvezda je bila veliki klub, sada su krenuli te akcije pomoći građanima, tako da kažem, svako ko je jedan lep i veliki gest i nadam se da će se tako i nastaviti u budućnosti. Sigurni smo, naravno, da će biti još mnogo lepih akcija, nadamo se i lepšim ponudom od ovoga, ali eto, o tome ćemo nešto kasnije i moći da... A sada bih iskoristila priliku da se malo vratimo i tvoj put. Ti si u Crvenu zvezdu došao pre 11 godina, 2009. godine, ozbiljan staž za tako mladog momka, pa možda najbolja prilika da sada i približiš našim gledalcima, kako si to došao u Zvezdi, odakle ljubav baš prema crveno-bele boje? Pa, ljubav prema Zvezdi, to sam nasledio porodično, tako kažem, u porodicu su mi svi navijači Crvene zvezde. Ovo jeste, 2009. sam stigao u Crvenu zvezdu i evo, posle 11 godina ništa se nije promenilo i dan danas podjednako volim Crvenu zvezdu kao što sam i tada voleo. I to što ste vi rekli jeste jedan ozbiljan staž i za mene i toga sam svestan i nadam se da ću još jedan dobar period biti u Crvenoj zvezdi. Vrlo brzo je došlo do toga da se nađeš u prvom timu. Letos smo razgovarali na pripremama, bile su to tvoje prve pripreme sa prvim timom, gledali smo te i ove zime na pripremama, sada si već među prvotimcima. Eto, kako bi ti možda sumirao tih šest meseci za kojih se malo više, eto, šest meseci za kojih se mnogo toga lepoga desilo za tebe? Jeste, slažem se sa vama, dosta se brzo nekako to sve odbilo za mene. Lesto sam bio na pripremama prvi put sa prvim timom, nakon toga sam odigrao još polu sezonu u Grafičaru, evo sad zimu u Turskoj sam odradio jedne dobre pripreme u Vanta i tako da sam izuzetno zadovoljan kako ovo za sada ide i nadam se da ću što pre debitovati naravno. Pričali smo tada kako je Milunović fudbaler koji najviše pomaže mladima. Da li je to i dalje tako, a da li mu se neko priključio ili dalje on ima najbolje savete? Pa jeste, on dosta voli da komunicira sa nama mlađim igračima. Pored njega takođe kapitenu Bojanu uvek možemo da se obratimo kada nam bilo šta treba, tako da su uvek tu za nas kada je god neophodno. Pričali smo eto i o pripremama koje se dogodile letos, o zimskim pripremama i u periodu u kojem si proveo u našoj filijali. O tome smo imali prilike da pričamo i sa Željkom Gajevićem i sa Veljkom Nikolićem koji su upravo taj period u Grafičaru predstavili kao svoj najbolji i najvažniji za razvoj. Kako ti vidiš svoje igre u Zvezdinoj filijali gde si zaista pružao fenomenalne partije i koliko su ti one značile? Naravno, svaki igrač koji se trenutno nalazi u Grafičaru treba da zna koliko je bitno da maksimalno iskoristi taj period dok je tamo. I evo, kao što ste navili, meni, Željku i Velji Nikoliću,
vidi se samo koliko nama to u stvari značilo i da je to bilo nama jedna ozbiljna prekretnica ka prvom timu. Da li je možda ovo prava prilika da pozdravimo i trenera Miliju Žižića? Kako bi sumirao taj uopšte rad sa njim, s obzirom na to da zaista beleži fantastične rezultate za svojom ekipu? Pa da, naravno, jedan dosta lep period za mene u grafičaru. Milija, vrhunski trener, posvećen maksimalno radu i iz tog rada izlaze rezultati. Nadam se da će grafičar sada, kada se nastavi prva Liga Srbije, uspeti da se dobrim partijama nametne do kraja prvenstva i da izbore mesto u samom vrhu tabela. Koliko pratiš partije naše filijale i koliko pratiš svoje nekadašnje saigrače? Pa od kada je krenula Liga, sve utakmice sam odgledao, tako da ću se truditi da to nastavim i kada se nastavi Liga. Tamo imam dosta drugara i nadam se da će, kao što sam rekao, da će uspeti dobrim partijama da ostanu na samom vrhu tabele. U našoj emisiji fudbaler grafičara Dabić našalio se kako je sa Željkom Gavrićem svakog dana išao na trening, a sada kaže ne viđaju se više toliko često. Koliko imaš ali i koliko ste ostali u dobrim odnosima svi međusobno? Pa da, čujem se često sa svima njima, najviše sa Matijom Markelom, sam i dalje u sjajnim odnosima. Kažem opet, taj period dok sam bio tamo je onaj period stvarno za mene, stekao sam dosta drugara tamo, i također ekipa koja je obilovana, tako kažem, timskim duhom, što nas je na kraju krajeva i dovela do sjajnih rezultata. Sada kada bi uporedio rad u Zvezdinoj filijali, rad u prvom timu, naravno, teže i napornije, šta je ono gde se više radi, na čemu si ti više radio i gde si napredovao za ovih nekoliko mjeseci u prvom timu? Pa svakako da sam u prvom timu napredao najviše na tom nekom taktičkom planu, ali opet treba i da navedem da je grafičar da je prvi tim Zvezde model po kojem tim grafičara radi, tako da je jedan nivo rada u grafičaru stvarno ozbiljan i nadam se da će u budućnosti još više mladih igrača kroz taj filter, tako da kažem, dolaziti prvi tim Crvene Zvezde. Možeš li sada iskreno da nam kažeš, da li je bilo treme na treninzima sa prvotimcima, da li je bilo treme po dolasku novog šefa stručnog štaba? Verujem da nije baš svejedno igrati fudbal sa Dejanom Stankovićem. Naravno da je bilo treme, pogotovo neki oni prvi mečevi tamo na pripremu u Turskoj. Bilo je dosta razmišljanja, ali nakon prve utakmice probio se led brzo, tako da je posle toga sve postalo malo bolje. Naravno, mi verujemo da je sve mnogo, mnogo bolje i verujemo da će biti još bolje. Šta je ono što ti očekuješ kada se vratite na teren, ono što je za nas jesu fenomenalni rezultati, svi se nadamo da može tako i da se nastavi? Naravno, pre svega očekujem da se vratimo svi zdravi na teren, da što bolje i što spremnije uđemo u taj neki prvi deo trenažnog procesa. Što se mene lično tiče, na meni je da kao da sada dajem svoj maksimum i da čekam šansu za svoj debi. Rodić je neko koji je u Crvenoj Zvezdi zaista ostavio dubok trag. Verujem da ti je mnogo pomaže, pa kako izgleda za jednog mladog igrača da stasava uz takvog levog beka? Naravno da je Roda za ovaj period koji u Zvezdi ostavio stvarno jedan dubok trag. Videli smo, Zvezda je faktički 3 godine igrao u Evropi, 2 puta Ligu šampiona, Ligu Evrope, on je bio jedan od najbitnijih šrafova u svemu tome i naravno da se dosta ugledam na njega i da gledam te neke taktičke stvari i da učim od njega, koji je zaista dosta iskusan i kvalitetan igrač.
eto, zaista pravo mesto za učenje je ovo za tebe sigurno. Spomenuo si te godine u Evropi, prethodne tri. Mi svake večere 21 sat repriziramo po neku čuvenu zvezdinu utakmicu. Koliko ti često pogledaš neke starije utakmice, da li voliš i tako da prekratiš vreme u karantinu ili možda od nekog futbolera da ukradeš neku takvu? Pa trudim se da pogledam sve te utakmice kada sam u mogućnosti, jer volim, tako kažem, osvežim sećanja na te neke lepe starije utakmice, zaista dosta velikih pobeda, lepih trenutaka, tako da stvarno volim da pogledam to. Evo, pred sam kraj, možeš li da mi kažeš koja je tvoja poruka za sve one koji nas gledaju i naravno za sve navijače koji sa nestrpljenjem očekuju da vide makar vaš trening koji prenosimo na TV, a potom naravno i utakmicu? Pre svega da svi budemo i doći će vreme, bliži se polako, nadam se kraj svemu ovome. Neka ostanu svi kućama, neka maksimalno poštuju savete i vidimo se uskoro. I šta je tvoj predlog, šta zvezdaši mogu da gledaju, koju to zvezdanu utakmicu da puste, možda da osveže sećanje? Pa ne bih sad izdvajao nijednu posebno, ali ove poslednje tri godine u Evropi tu ima zaista veliki broj nezaboravnih utakmica i svako me preporučio da pogleda koliko god može. Hvala ti, Marko, najlepše što si izdvojio vreme da popričaš sa nama. Nadam se da će ovi naporni treninzi da se isplate, da će se potpuno spremno vratiti na teren i da ćemo uskoro moći da se vidimo na stadionu, popričamo i da sumiramo utiske posle nove zvezdine pobede. Hvala vam, čuli ste šta to ima da vam kaže Marko Ponatar, neko od koga zaista, zaista mnogo očekujemo. Nije to fraza kada kažemo od zvezdine dece se uvek najviše očekuje, pa je tako i u ovoj situaciji. Videli ste sa koliko samopouzdanja i sigurnosti i Marko očekuje nastavak ovog takmičenja. Ono što je svakako lepa vest jeste činjenica da smo čuli da su treninzi već krenuli u pojedinim zemljama, to je konkretno slučaj u Nemačkoj gde naš Marko Brujić trenira, tako da se nadamo da će se sličan scenario dogoditi i kod nas vrlo brzo, a dok se i to ne dogodi, vi ćete imati prilike da gledate na našem kanalu i kako treniraju fudbaleri Crvene zvezde u kratkim prilozima koje pripremamo, a vidjet ćete već i u našim emisijama od 20 sati i 30 minuta šta sve oni to rade. Tu ću vam ispričati sve ono novo, šta se dešava kod njih, kako to izgledaju treninzi i kako se to radi u karantinu. Moći ćete da ukradete i neku ideju kako da provedete vreme, jer zaista jeste najbitnije da sada svi ostanemo kod kuća. Ja ću vam kao i svake večeri predložiti da ostanete u Zvezdine bioskop 21 sat, vreme rezervisano za neku čuvenu utakmicu Crvene zvezde, tako da uživajte.